Ove nedelje u emisiji Vikendica, koju realizujemo zajedno sa prijateljem emisije Studijom 88 Agencijom za nekretnine, ugostili smo maturante Zrenjaninske gimnazije, koji su pričali o svojim planovima za budućnost, kao i o tome po čemu će pamtiti školovanje. Najbolji strelci najavljuju sezonu koja je pred njima. Pričamo o tome šta nas očekuje na školskoj olimpijadi Sošov u Zrenjaninu. A na terenu smo zabeležili sledeće priče. Parola kojom smo se služili je bila glasajte za nas da budemo bar drugi u gostima. Jer je takmičenje namješteno. Da. Šalim se, pa većina ljudi su zgotivili i svidjelo im se i dolazili su i imali smo dobar feedback od dosta gostiju, niko se nije žalio. Nije bilo nikak neprijatnih situacija, tako da super smo prošli, nismo uopšte očekivali da će biti, znači, ni pola posla toliko koliko smo imali. Emisija Vikendica, nedelja u 17 časova.